Dobar dan, ja sam Livija. Ja sam Polijana. Mi smo žene iz Brazila, mi živimo u Srbiji. Mi smo doneli danas naše najomiljeni slatkiše za vas da probajte. Ovo je brigadero. I ovo se zove bežilje kao poljubac. Da, to je sa kondensovanom mleko u konservi, kuvano sa šokoladu prahu. I ovo nema jednog žurka u Brazilu koji nema brigadero. Tako da ako vi ste upoznali sa brigaderom, već je odlične stvari kada odete u Brazil. I mi smo ispremili to i Polijana sa Bežing može da... Da, bežilje je kao belo brigadero, pa i stavimo isto kokosovo brašno. Da. I moja država u Brazilu, ljudi mnogo voli kokos. Ja pravim ovo bežinjo za ljudi u Srbiji isto. Kako ljudi iz Srbije mogu da kupuju vaše proizvode? Dobro, možete naručiti za Polijana, da traži na Facebook, to je Polijana sa Y, Polijana, ne, bez Y, sorry, i izvinim, nije sa Y, Polijana, Lima. Posjeti na Adriana Lima i onda neće da bude greška. Ili na brazilski u Srbiji, tamo ima community na Facebook, možete da nađete Polijana i vi možete da naručite. I ona pravi i radionica ako ljudi hoće da uči kako se pravi slatkiš iz Brazila za vaše zlavo i za sve. Dobrodošli. Znači ovo su originalni brazilski recepti. Original skroz. To je isto kao vi će da jedete u Brazilu ako idete tamo. U kojim slatkišima je inače Brazil specifičan? Koji slatkiš? Koji slatkiš je najbolji? Brigadero. Brigadero to je na prvi me. Kako se zove polnoc do sal? Da, od gore na dole iz Brazil to je brigadero. Vi ste gostovali i u Praktičnoj ženi. Šta Da. ste vi tamo pripremali? Ja sam, 4 puta sam bila, od 20. biće ja sa moje deco, mi smo pravili ovu pave, ali ja sam pravila kako se zove, for Christmas, za Božić, ja sam pravila čuretina i pravila sam brigadero isto i pravila sam bombone. Dosta mi smo pravili... Koje sastojke koristite? Šta od... Sve kondensovano mleko na konservi koji može da se kupi na jednu grčki supermarket u Beogradu. Vi znate koje je, to se zove... Kako Srbi reaguju na vaše palačiće? Obožavaju. Svaki ljudi koji probaju su oduševljena. Ja sam dobila feedback od čoveka koji prodaje svoje proizvode. On je kupio pave, kaže da je top 5 slatkiš koji on najviše sad voli. To je naše pave. Ovo nije puding? Ne, to je neki krem sa kondensovom mleko. Ne ide margarin, ne ide, znaš, ništa, samo nije organski, nego ne meša se mi mnogo. To je pravo kondensovo mleko kuvano sa... A šta je ovo ovde? Ovo se zove kokada, je kao muffin sa kokosom. Da, Sa kokosovim mlekom? Da, i nema brašna. to je baš lepo isto. To su isto slatkiši. Da. I ovo je slano. Da, ovo je jedna žena iz Brazila, ona živi 30 godina u Srbiji. Da. Ona pravi najlepši, isto može da se kupi od zamrzivač i onda samo kad treba da se spremi da je stavi u ulju, pokovani. Znači može da se drži u zamrzivač. Ne tako, predok je se stavi na ulju, pokovano. I bit će prelepo, ona prodaje na 100 komada. Ovo u stvari, šta ima od sastojaka? Ima brašno, ima pilečina, ima neki sa smesom, ima mnogo vrsta. Da.